I ovaj, a ovaj je bio potpukovnik Rus. I on čuje, a kad sam ja rekao da je moj otac bio solonski dobrovoljac, a iz Rusije otišao na solonski front zarobljen. A vi sve vreme niste znali šta je sa ocem? Ne, ne, ništa uopšte. Čitavo vreme ne znaš, jer je dokle god. Čak nam nisu prihvatili dok nije utvrdila komisija ovaj tačno gde su pobili, mogli smo ono materijalno da reči. I ja odatle odem u Vršac, u Vršcu mi daju tu potvrdu i tamo mi jedan od tih, jedan pukovnik, kad sam, oni su, odmah pitaju, jer oni su volili Srbe i Crnogorce od Jugoslovene. To je bilo. Kad je on čuo da sam ja dobrovoljački sin, moj otac, i on meni smotak nemački, maraka, razumeš, a ja imam u torbicu, ja torbicu, razumeš. I idemo za Novi Sad, da oslobodimo Novi Sad. A ostavimo jedan, pošto je bilo pet bataljona, jedan ostavimo sa delom Rusa da ne daju Nemcima iz Beograda da se povlače preko Banata, nego moraju preko Sreda. I kad smo pošli za Novi Sad, ja iskoristim ovaj motor, pošto motor sam uvek išao, to mi je bilo ko rođeni. I ja idem u Karađorđevo, idem ja da vidim djevojku, razumeš, pošto ovdje streljam, imam od Brazera troje dece. Idem ja da njih vidim i ja kažem ovom komandantu, ja ću vas tići na Tisu. Vi borbe nećete imati pre Tise. A pošto oni, to je ogromna vojska, to su bili nešto sa kamionima, nešto peške, tako da je to. I ja od Zrenjanina prema Žitištu, pet Rusa predane, pijani ko maljka, uoteli za motor, hoće motor da uzme. Ja im pokazivam ovu. Onda, joj, kakvi, joj, tvoju mać, srpsku, partizansku, razumeš, moto. I mi se prepiremo kad iz kukuruza na konju jedan poručnik, ruski. Au, skoči, joj, vašu mać, razumeš, na njih, pa i rastera, izvinjava se meni, razumeš, i ja. U Žitištu kod njih treba da uzmem goriva, uzmem gorivo, odem u Karađorđevo i sutra dan se vratim, stignem ove moje i oslobodimo 23. oktobra, oslobodimo Novi Sad. I tu je interesantna jedna stvar. Kad smo oslobodili u komandi, ja sam, nema nikog u komandi i moji kuriri ovim pratili. I dolazi jedan Mađar. Dolazi, nosi ovako kuferče. On kad ulazi unutra, kaže, ja sam vas čekao. Čekao sam da vi dođete. I što se nas čekao, pa kako se nas dočekao? On ostavi, otvori pun zlata. Zlatni satovi, zlatne brzlete, zlatne narukvice. Onda ovi mali ženski satova, preko deseta, sve zlatni. Onda zlatne lisice za vezanje ljudi. I ja kažem ovome, veći ga s ovim lisicom. Zašto je tu doneo? Ma donio da nam se umili, računa da smo mi ko Nemci i da samo daš zlato, pustite, dati dozvolu, ti si. I ja ove moje od Svetega tamo kod, bilo je posebno za sabiranje tih, već određeno. I ovi se moji vraćaju i rekao, jeste skinuli ove? No jesmo, šta je bilo sa njim? Kaže, ovi su, čim je došao,
ovi su već imali, kaže, podatke o njemu. Pored njega, njegove kuće bila jevrejska zlatara. 1941. godine i on je to sve opljačkao razumeša. I mi smo tu posle kratkog vremena, ovo će vam biti sigurno posebno interesantno, to je već idemo ka novembru mesecu. I pošto su Rusi zauzeli su Peštu, ali nisu mogli zauzeti Budim. Jer je Budim, ako neko od vas bio tamo, on je u brdu i preko Dunava treba. I oni odrede da pomoćni pravac za napad bude od Sombora preko Dunava Batina selo. I to od Sombora, ja mislim, manje 15 km, možda ne bi više. I da tu naša, mi već se od ove brigade i još formirala se divizija. 51. divizija. Je li tu stanovništvo prilazilo samo da... Pa stalno, uvek. Razumeš. I pre nego su, a ovi, ja sam sada komandir iz Viđačke četiri, ostavim ovo obaveštajec, oni me opet da idem na kurs politički, da idem na politički kurs 3 mjeseca za zamjenika komesara brigade ili komesara bataljona. A ja kakvi? Ja kažem, ja sam došao da ratujem, a nisam došao da sad idem na školu. A ono kao mladić svojega misli da nama ništa niko ne može razumjeti. I ovi moji i ja formiramo tu jedinicu i dođemo kod Bezdana, tamo Bački Breg. A ovi moji bili, ja ih birao tako ozla ocare od gore majke. Počeo uspiti zena, prekinuo. Počeo ovo ili ono, a svi mlađi od mene po godinu, 2 dana. I oni idu tražiti mina, i išli po podrumima i u jednoj bačvi čuju oni tap, tap, tap. Oni prislušno otvore kad unutra ženska lepša od svega sa radiostanicama. Oni nju izveduje. I sad oni ovaj sa njom ide, idu kod mene. A najđu Rusi pijani. I njima, oni će tebe silovati, oni će ovo jop vašu mać, oće nju da otmu. I oni se gurali, došli kod mene u kancelariju, pred kancelariju. Tu u Bezdanu? Tu, u ovome Bezdanu. I ja, a drže automata i samo ako ga malo prdneš. I ja njih molim i to. I ništa nije moglo biti, a ovi moji to spreti, razumeš kao to, razoružamo ih. A nismo smeli po direktivi ruske vojnike, morali smo prijavljivati. I tamo ni mi razor najđe NKVD, ruska ovaj sa zelenom, to su njihovi. Oni obaveštajci, oni kao što je bila kod nas sudba, osna i to. Dođeš unutra, ja im kažem čemu se radi. Oni, joj baš bać na njih, na jednoga natovariše sve njihovo oružje, na ovog jednog koji je kad to bo šta reši da od njih, pošto su tako nastupili. I da završim sa njima, posle 3-4 mjeseca zovu mene, treba da im se sudi. Oni su strašno bili strogi na našoj teritoriji, na te ispade razne i to. A je meni žao, razumiješ, to ti ja i jedan potpukovnik što je bio tužilac. I onda ja dam izjavu, ja kažem, rekao, moji su krivi, moji su, rekao, njih podraživali.
evo vam devojka, evo vam devojka, a ja lažem, jer da bi njih spasao. A ovaj me gleda, on, i sad ovo ne mogu ništa drugo, sudija ne može da pobije moje. I oni stvarno oslobode kazne i s nekom blagom kaznom, ono vojničku, neka dežurstva, ne znam, neka požarstva. I posle smo se bi u Baranje sreli, njih trojica, i kad su mene videli sva trojica oko mene se... A ovaj mi, kad se to završilo, i on kaže, Kovačević, jop tvoj moć, ali lažeš. Ja se nasmija, ja rekao, ovaj, vi ste sigurno komunista, kaže, jesu. E i ja sam komunista. A rekao, zato što, ne komunista, nego ja sam pravičan. Znaš, ja kažem, ja zamislim kako bi oni nastradali zbog tog te sitnice. A šta je bilo s tom devojkom? Devojka je predata Rusima, Ruskoj obaveštajnoj službi. Onda su oni saslušali šta su radili, uzimali podatke. Ne znate za koga je ona radila? Pa radila za Nemce. Za Nemce. I sad je tu organizacija napada forsiranja Dunava. I ovaj, naša divizija i ruski jedan korpus i naša divizija zajedno će nastupati. A u prvom ešalonu će biti moja četa, onda jedne njihove divizije četa i onda to prvi ešalon koji će, a Nemci drže celu obalu, drže tamo, to je selo. A selo je u tome brdu i ima one staze, levo, desno. A ne znate se koje selo je bilo? A, Batina. Selo Batina, inače to selo i ta bitka na Batini nema proslave iz drugog svjetskog završnih operacija, Srem i Batina se pominju. Jer je tu na 2,5 km fronta poginulo naših Rusa oko 6.000. A Nemaca je, se smatra prema nemačkim izborima oko 12.000. Jeli, oni su, pošto jedino tu, levo i desno od Batine, pored Dunava je Močvara. I onda jedino je tu bio put, ako Rusi osvoje Batinu, imaju tvrdi put, može tehnika da ide prema. I tu je borba. Ovdje ima, jedan je pisao, i u politici je bilo, izišlo ima ovdje o tom mom, ovaj kako moj čamac ide napred. Pa ispričajte nam to kako izgledalo. I mi smo na obali i ja njih najprvo dobrovoljno hoće, ko će da ide sam. Samo dobrovoljno, kakvi neće nije da dobro. E onda one koji znaju plivati. E, oni su izvidite. A vidite kao da izvidite? Moj napad počinje, počinje forsiranje Dunava. I mi smo, pošto smo izjutra rano, i mi smo uspjeli da upadnemo u prve kuće. I tek je onda u prve, a prve su kuće, od obale samo imaš put pored obale. A kako ste prešli na drugu obalu? A šljamcima, sve moji i ovaj što opisuje kako moj čamac ide napred, slepi fenjer na mom čamcu koji pokaziva pravac ostalima. A to se noću dešava? Noću. Da vas ne bi videli? Pa da, izjutra oko 4 sata, što je to bilo jesen, 11. novembar 1944. godine. I tako da je tu borbe na tom prostoru oko 2 km trajale sve do 28. novembra. Koliko je tu dana? Pa eto, od 11. do 28. novembra. I 28.
Oni su nekoliko puta nas pobali razbiti, naši izginu. Veliki broj ono počne bežati oni, pošto su oni gore na avioni, ili naši ili ruski u toku dana ne silaze s neba. I samo gledaš od ozgu bombu, ako ispustio više, tebe neće nate, pošto ide kosmo. Kud ide bio? Artiljerija ruska je bila od obale skoro daleko metna blizu Sombora. 4-5 linija. To ništa ne čuješ. Na primjer, razgovaram nas dvoje i ne čuješ, nego moraš se derati na ovu. Ne čuješ od pustina veliko artiljerije od onog svega. E, posljednji dan, nedaleko od mene bio komandant ruski tog pulka jednog. A ovdje je interesantno, kad smo bili u najkritičnijoj situaciji, to je bilo otprilike 18. novembar. I kad jednom kaže, dolaze Staljingradska divizija. Rusu baciju svežu Staljingradsku diviziju, a ono sve one Azijati, krupni, niko nije mlađi od 40 godina, 40 i najviše godina, možda misli su Staljingrada vodili borbu. Veterani, da. Da, i čim oni zaposednoše ovaj front, odmah pođoše ono postepeno, razumeš. I tako gurali sve do 27. 28. izjutra rano. I ovaj komandant nedaleko bio od mene njihov, pored njega zastavnik, diže se. A ono ja, na primjer, ovako uzmem automat iz rova. Podignem gore i vratim nazad, dobije po nekoliko metaka. Tako da smo mi na pojedinu... U rovovima bili. E, u rovovima nastupali smo noću, prebaciš se po kopaj. Jer lako se bilo ukopati zato što je strana onda samo ovaj. I ovaj Rus diže se taj s automatom za rođenu, ura! Ono kako je izjutro 4 sata počelo ura, do 12 sati bio prekidano ura. I ti gore kad smo išli preko tog brda, nisi mogao stati na suvođe, nema mrtva. Nisi mogao uopšte, ako onaj koji još bio više ove što kažu gatljivi ili to, ali to u ratu nemaš kako. I dođemo, oslobodimo, u to vreme, kad smo oslobodili, prodali tu, cela Baranja do Balato jezera bila je slobodna. I sad idemo ovaj sutra dan, ja trebam da idem za Mokar, da izvidim dok li je tamo slobodno i da vidim da li ima nekde sa ovim mojima, sa grupom. Nisam celu, nego celu grupu poveo sa mnom. A ja i jedan njihov kapetan, komandir iz Vidjačke čete, Rus, isto poznavali se u onim bunkarima uveče, kad je oni kuvaju obično onim podrumima i onda guske, ne znam, ovo čak dobro ne očiste. Partizan, jo, tvoju mać večera, ja debi, ja inače galjim sam bio za ishranu. I kad smo prišli blizu kamen, piše Jugoslavija sa druge strane, ono Mađarska. I mi prišli blizu na jednu desetak metara tom kamenu, a on ide pored mene. I protrča i prođe na onu stranu kamena. Kovačević je koju mači udara ako nogom o zemlju. Sad ja gospodar, jer on prešao u Mađarsku. A kod nas nisu smeli odat. Jo, tvoju mać, kaže, ja sam, kaže, sad gospodar. Jeste naučili ruski? Malo.
I pa nauči u školu, posle u školi što se. I dođem u Mohač. I sad ovi moji bilo nas 15. I nećemo, pitam onda Mađara jednog, on kaže, imate ovde salu. Ona je, kaže, prazna. I ja ću vam tu, kaže, ako treba, za ležanje i to. Ja kaže, ne treba, kaže, ležanje, ako sam treba neko ko će i ovo. Pitaj Boga, mi ušli unutra kad nam valile Mađarice. A devojke i mlađe žene beže od Rusa. Puna ta, nismo ošte mogli spavati. Ne možeš opšte, to samo krtlja unutra, a ja ove moje postavljam da ne daju Rusima unutra. I da jedno dočekali dan kad će razumeš da se vratimo nazad. I tako u Belom manastiru, u njihovoj opštini, dugo je bilo u sali moje ime i prezime, prvi partizan koji je došao u Beli manastir u opštini. Onda su mi često zvali na te proslave. Evo odatle, mi smo otišli dole na Dravu i čuvali smo položaj prema Dravi. Inače sam trebao ići u posle rata za pomoćnika obaveštajca, za pomoćnika odbrane ovog našeg u Ameriku, pa nisam išao, posle ću ispričat zašto. I mi kad smo došli dole na obalu, bili na obali neko vreme, prelazili preko Drave, tukli se, oni tukli nas, mi njima čestitamo Božić sa bombom, a zaposlili skroz. To su ustašana. I to je otprilike već počeo kraj decembra, početak januara, uglavnom kraj decembra je bilo. I Rusi narede da mi idemo preko Pečuja, kroz Mađarsku, Pečuj, Barč, da dođemo u Slavoniju, cela treća armija, tri divizije, i da kroz Slavoniju oslabimo Sremski front, da napada Sleđa. Koliko je to ljudi, tri divizije, otprilike? Pa da vam kažem, naša divizija imala oko 20.000, znači 60-70.000. To su bila velike divizije, putolj, ali to je, nisu odnosno, one ratne su bile male, a ovo su bile velike, jer je priliv bio veliki, a onda se išlo da se formira što manje tih jedinica posebno. S nama čak bile jedna mađarska brigada. I mi pređemo i kad smo od Pečuja prema Dravi, i ja idem na konju, bel konj, stvarno bio neki strašan konj. I moj pratioc sa mnom i to, i pored Drave dole ja vidim vatru. I vojnici oko vatre. Ja kažem vojniku, eno mog brata, pored dole. A on, kad je oslobođeno Karađorđe 1. oktobra, stupio u 13. vojvođansku brigadu, pa su pokupili koji je služio neko vreme u artiljeriji za vreme Kraljevine Jugoslavije u artiljeriju. A moj brazer, kad sam ja otišao u partizane, onda se proglasi da su nas pohvatali i da smo pobijeni. A to rodbina ne sme znati. A moja je žena, djevojka, pošto sam bio u njoj, ona je znala da je to laž. Ali nije ni ona smela reći, ona je znala da se to, da ne bi policija njih progonila. Ja sam mrtav i šta će ih goniti, razumeš? I ja skočim sa konja i dole, on kad me video... Kako se zvao, brat?
Pa da, ja sa konja sam... Brat, kako si zvao? Miloš. Inače, potpukovnik u penziju, 30. je bilo u stanu. I ja njom često sve te izmenjam, ko što pričam. Odatle nodemo za Slavoniju. I pređe ove naše jedinice, neke ruske, i mi do Našica, ono, blizu, oslobodili smo mnoga puna sela, to Papuk, i idemo mi u izviđanje, samo je ono sneg pao, veliki, i mi idemo da prekontrolišemo neki teren i na nas nalete petorica Nemaca, izviđači njihovi sa sankama. I mi ih pohvatamo. A koliko je vas bilo? A nas bilo 9. Jedan je ostao, bilo nas inače 10. Ali mi smo iznenadili, pošto oni na sankama puške preko leđa, jedan puta mi smo, kad smo ih primetili, znali smo po onome kuda će oni, i tačno ispred njih zaseli, i samo kad su oni prili ruke u vis. I mi njih pohvatamo. I ovaj njihov narednik kaže, 3 nemačke divizije će nas napasti da nas ponovo pretaraju preko Drave. To vam taj Nemac narednik? A taj narednik, pošto on bio u tome, bio sigurno nekaj visoke komande, rukovodioc. I ja, a imali smo radiostanicu i ja odmah preko radiostanice javim u diviziju. Odmah ovo šta je on naredio. I ovi iz divizije narede kako idemo nazad, a ovo idu na front, pevaju. Ovi naši. A mi sad kako nailazimo na jedince povlačenja preko Drave. Nazad povlačili. I mi se povlačili se preko Drave. Nemci već pristigli i tu se veliki broj naših utopio. Veliki broj stradao, razumeš. I to ovaj. Tako da smo se vratili nazad ponovo u Baranju. I kad smo došli ovaj u Baranju, opet zaposeli one iste položaje. I sada Nemci iz Slavonije preko Drave napadu nas. Eto, jeli mi smo držali, ono ako imate geografiju, držali smo ceo ovako, jedna divizija držala ovako pored Dunava, moja divizija bila s čela, jedna bila s ove strane, ono, držali klopku. Nemci su u toku noći prebacili čitavu diviziju. Čerkeza, jedan puk, onda niz, čak su neke naše vojnike Čerkezi, idu pored Drave i kaže, bratuško, ostani. Ovaj, ono s konjima prolazi pored njih. Tu je bila strašna borba, malte neka ovamo što je bilo. Jer oni su htjeli da im Dunav bude sa desne strane i da dođu Rusima sa boka u Budimpeštu. I mi, a kod nas, ono, možeš misliti, najveći broj uopšte nije služio vojsku. Nije uopšte vršio nikakva gađanja, slabo obučeni. I maršal Torbuhin dođe on da obiđe taj front. Tu na čelu, ja sam se ovako rukovao sa njime, ko sa vama, a ja i komesar divizije samo držimo pištolje i ne damo našima povlačenje. Ne može se povlačiti, On kad je došao, kad je video kako drže front ovi naši, malte, bilo je u klompama. Znaš šta su klompe? To su od drveta. A klompe? Da, klompe, ubučeno, izbučeno unutra, razumeš, ono, pošto hladno vreme, inače nije bilo. Njemu suze na oči, stari čovjek. I on naredi da dođe jedna baterija K-2.
Čačuša i jedna četa tenkova. I dođu oni, jedna baterija, jedna četa, onda možda misliš ovi i naš, došli Rusi, vratimo Nemce preko Drave, ali izginulo strašno mnogo kod Bolmana, mesto to je na sredini. Kako se zove? Bolman selo. E, tu je strašno mnogo izginulo. Ali smo ih vratili nazad. I mi smo držali tu, taj front, negde do aprila, mesec, aprilu, mesec, činim se 23. ili to aprila, i trebamo da forsiramo, naša divizija trebala da Osijek, ove su druge trebale biti niže, da forsiramo, da zauzmemo Osijek i da sprečimo otuda dolazak, ove što naši vone u srezu flota. I uveče mene zove kurir, kaže, imate radio stanicu. Poziv. Ja rekao, nema možda problema, brzo dođe. I ona kaže, to de, rekao, tu sam, ženski glas. Jesi me poznao po glasu, jesam. A ona bila iz Osijeka na špivu. Kaže, pošto sa nama se najbolje i kroz Slavoniju, kad smo išli, ona me često puta zvala, sa nama se, kaže, najbolje sporazumijem, jer ja sam stvarno u tome ono tiho, imao dobar glas, od sudio mač. Sad se dobro čujem, u 90. razumiješ. I kaže, ona, znate šta je, uzmite pištolj. I jedan, kaže, poručnik ustaški, u Vukovarsku cestu 75 dolazi svaku večer kod devojke. U 10 sati ide od devojke. I ja njoj kažem, rekao, čekaj, ali kuda prilaz? Kaže, ja ću vam sad opisati, a ona volila se da čak i da šali sa mnom. Kaže, postoji vi posebno pametan. Vi ćete, kaže, dobro pamti. I ona, kad pređite tu i tu, kaže, otprilike na kome, ja ovo kada zabeležim, imat ćete, ispred će biti jedna kuća, s jedne strane bijela, s jedne više crvena. Onako. Pored nje, nemojte daleko od nje, jer su minsko polje malo dalje. I onda kaže, pravo, pravo možete ići bez ikakve prige do ulice. Iz ulice skrenti levo. I tu će vam biti, kaže, četvrta ili peta kuća. I ja, nas petaro, od Belog manastira spustimo se Dunavu, Čamcu. Njih trojica će ići preko. A nas dvojica ćemo ostati na obali, da ih sačekamo i da im pružimo ako bude trebalo, jer nismo smeli nas ići, više ići. I ova su trojica, dva su bila rodom iz Bačke, a jedan je bio iz Banatskog, iz Aleksandrova, to je kod Karađorđeva, inače Solunski. Oni prešli preko, i pravo do te kuće, ono, izmerili tačno vreme. I kad su ono otprilike da će on izaći, on je izašao, ovi ga sreli i samo rekli ruke uvis, on je samo ovako pogledao, dečci, nemojte me utamaniti.